Popusti ga pa se penji. Tuga stai. Ajde, pitamo samo. Pričamo samo oko. Zovi ga. Kuda? Ajde, idemo baba. Zovi ga. Molim. Molim. Baba, ideš ovdje, baba, a kuće ovdje, ideš ovdje, baba, kuće ovdje, pored mene tako, idemo i uđemo u piću. Dobro, ajde, pazi da ne padneš. Ne mogu da pazim, zato što ima stepenice. Ajde, idi ovdje, tak. Ajde, idi ovdje, baba. A ne kuće. A kuće ovdje doslovno. Kuće tamo iza tebe. Papa! Ajde polako, pa to su stepenice. Mogu ja ovdje? Bolje po stepenicama, tamo ćeš kliznuti, nećeš? Neću da sliznem. Sad idemo tamo. Sad idemo ovdje. Idemo. Ajde, baba! Ajde, baba! Tu idite sam ja išao. Tu idite sam ja išao. Kuda? Znate svi. Kuda? Pašće sam kuda. Ajde kuda? Ajde baba. Ajde kuda idemo baba. Idemo baba. Tamo. Ne znam. Sad je ono polako. Baba, idi tamo. Treba ovako da ideš. Onda nećeš ovako pasti. Ej, ja sam te preskočim. Idem u toaletu. A dođi ovam, Mićo.